Svake godine se u našoj zemlji organizuje nekoliko stotina različitih manifestacija, od kojih je dobar deo posvećen hrani. Najpoznatije manifestacije tog tipa su kupusijada, slaninijada i kobasicijada, ili kako ih grupno zovemo, ijade. Nedaleko od Mladenovca istovremeno se održavaju čak 2 takve manifestacije, te odlučih da ih posetim. Idemo prvo u selo Vlaška, na manifestaciju koja nosi naziv Prva sarma Šumadije, iliti Sarmijada. Šumadija u proleće miriše neverovatno i to ne samo zbog ove pokošene trave. Mirisi koji se šire rezultat su brojnih ijada, a naša prva danas na koju smo došli je Sarmijada. Ajmo da vidimo šta se ovdje krčka. Iako ova manifestacija obiluje bogatim sadržajem, ono glavno tiče se pripremanja sarme, te iz tog razloga umjesto ka centralnoj bini i nizu štandova i tezgi, ja se uputih ka takmičarima, da vidim kakva je atmosfera tamo gde je najmirisnije i gde je na moje veliko iznenađenje ostalo jako malo sarmi. Ja izgleda zamalo da zakasnim. Poštovanje, ja sam Boško. Poštovanje, Marija Petrović, selo Mladenovac. Drago mi je, Marija, selo Mladenovac. Tako je. Ja sam mislio to Varošica. Pa selo Mladenovac je nastalo pre Mladenovca. Aha. Postoji opasnost da se sad upetljam u istorijsko-geografske polemike, a kako nisam ovdje došao zbog toga, vratih fokus priče na našu temu. Ja sam zapravo ovdje došao zbog ovoga, što je vidim već dobrim delom pojedeno. Pa jeste. Ko je bio toliko gladan od rane zore? Ko nije? Mogu ja da sednem? Izvolite, sedite. Možete i vi. Da popijete nešto? Aperitiv je gotovo uvek dobrodošao, posebno kada čujete šta je sve u ponudi. Imamo domaću rakiju, sok i ćete idete sarmu. Ja bi odmah na sarmu i da čujem u čemu je tajna. Pa, tajne nema, samo ljubav. Kako u spremanju, tako i u degustiranju. Najvažnija je ljubav. Ko voli da jede, voli da sprema. Koje meso ide u sarmu? Pa, stavila sam 70% junećeg i 30% svinjskog. I naravno slaninice domaće. Pa to vidim i to onako lep komad. Da. Da smijem ja taj komad prvo slaninice? Kako da ne, izvolite. Stvarno, smijem ovako? Da. Jao. Hoćete li možda proje? Neću, hoću sarmu. Dobro, sipat ćemo doslu tanjir. Ljiljo, može li jedan tanjir? Ovaj dan je počeo već savršen. Da. Iako sam svestan da nas čeka ozbiljan gurmanski dan, ne znam kako ću se iskontrolisati i ne probati baš sve. Mada objektivno moram. Au. Izvolite. Hvala lepo. Ja ne smem više od jedne zato što me čeka maraton danas. Ali ne onaj... Dobar maraton. Ne onaj u trčanju. Pazite, vruća je. Vidim. Iako je sarma za takmičenje bila gotova pre sat vremena, i dalje je kao sa vatre, što se kaže. Pazite, vruća. Pazim, prvo uživam u mirisima. Mirisima Šumadije. Ovaj zalogaj sarme je prosto bio savršen, pa pokušah zaista da otkrijem u čemu je stvar, odnosno kako se priprema ovako ukusan specijalitet. Pa ja to volim na tihoj vatri, ako je šporet na drva, onda naravno pazite kako ložim, a ako je električni, onda 100 stepeni od 4-5 sati. 4-5 sati? Krčkanje. A brže se pojede nego što se spremi, sigurno? Da. Ja nastavljam ovaj svoj težak posao. Svoj prvi zadatak danas obavih. Mogu da vam kažem da je već prva sarma zadovoljila moje visoke gurmanske kriterijume. No da damo šansu i drugima.
A pa vidim ovdje se nešto krčka u loncu za razliku od one posude tamo. Ja sam Boško. Snežana. Drago mi je Snežana. Šta je to u loncu, a šta je ovo pored? Ovo je sarma od kupusovog lista, a ovo je paprika suva i sarmice od vinovog lista. Ovdje će biti posla. No pre svega da probamo ovdje da otkrijemo tajnu dobre sarme. Ajde ovako da mi date prvo recept. Ukratko. Recept. Ali onako ugrubo. Koliko čega ide, kog mesa, koliko se krčka? Pa ovdje sam stavila pola junećeg, pola svinjskog mesa. Naravno luk i kupus. Nema nekih tajnih začina? Pa ne. Sigurno. A koliko se krčka? Pa ovdje smo trenutno jedno 3 sata, 4. 4 sata na vatri ovdje. Znači nije rerna, nije... Nije, ovdje smo od jutra skuvali to. A ko je ovo s posuda? Zlakusa, je? Zlakusa, da. Ne može bez zlakuških suda? Pa ne. A paprika i vinova loza, to nije tradicija Šumadije? Ne. Nego? Iz Pirotskog kraja. A vi ste iz... Bele Palanke. Znao sam da postoji neki poseban začin u celoj priči. Za razliku od sarme u listu kiselog kupusa, istovetni delikates u vinovoj lozi jede se uz jedan poseban dodatak i sa njim predstavlja jednu egzotičnu verziju ovog popularnog srpskog jela. Pa da čujete o čemu se radi. A znači ima i dodatak neki? Uvek. Kakav? To je kiselo mleko. Ceđeno. Ceđeno? Da. Šta to znači? Ja nisam stručnjak za kisela mleka. Ukiseli se. Dobro. Pa onda procedi kroz krp. Aha, dobro. Sada kada je sve na svom mestu, sledi degustacija. Ćete proju? Da probamo. Hoću viljušku. I trenutak istine je pred nama. I to kakav! Ukusniju sarmu u vinovoj lozi verovatno nikada nisam probao. Sad mi je jasno zašto ih nije ostalo puno. Zaista je ukus izvanredan. Taj dodir pirotskog kraja na sarmijadi u Šumadiji napravio je spektakl ukusa. No zaista je opasno da se ovdje duže zadržavam. Iz tog razloga odlučih da malo prošetam i vidim prateći program ovogodišnje sarmijade. Pored ovog takmičarskog dela sarmijade postoji ovaj, možemo slobodno reći, vašarski deo. Ovdje su brojni izlagači iz cele Srbije i nema čega nema. Sad šta ćemo odabrati? Boga pitajte. Kulturno-umetnički program ide, u toku je, a ovaj deo, on je za nas. Da vidimo šta se krije u ovom delu sarmijade. Na štandovima svih jada možete naći bukvalno sve. Od lekovitih tintura do proizvoda narodne radinosti. Ovi svojevrsni vašari predstavljaju glavne događaje i zborove u seoskim sredinama. Na ovakvim manifestacijama robom se trguje, a raspoloženjem razmeće, kao što uostalom vidite i sami. Ipak da se ja vratim na temu i to na najvažnijoj poziciji na ovoj manifestaciji, na trpezi glavnog sudije, profesora ugostiteljstva Gorana Kuzmanovića. Vi imate najteži zadatak. Upravo ste. Kako uopšte čovjek da odredi kriterijume za... Evo sada između 30 i nešto tanjira učesnika izdvojili smo jedno 5, pa sad razmišljamo tih 5 treba da izdvojimo 3, a svi su 5 kao dobri. Jasno je da je pred sudijama nemoguća misija, jer treba probati ovoliko sarmi. Logično, postavih sljedeće pitanje. Kako se degustira 30 i nešto? Pa vidite ovako, prvo da krenemo iz početka, izgled sarme kaže samo izgled da li je lepo. Nije lepo, nego na koji način zavijeno vidi se odmah. Da li je pravilno urađeno ili nije, pošto ovo sve amateri, mi onda toliko baš ne idemo u tu dubinu profesionalnosti, nego eto gledamo da budu kao amateri zadovoljni i ujedno im se zahvaljujem na učešću, jer da nije njih, 95% amatera održavaju sve manifestacije u Srbiji.
Dakle, iako amaterska, sarma mora biti pravilno zamotana, a važno je i šta je unutra, kako i čime je napunjena. Pa vidite ovako, u preseku sarme vidi se odmah koje je meso, na koji način je, da li je seckano, da li je uprženo, to je broj 1. Jer vidi se odmah meso koje je uživo sa povrćem izmešano i zavijeno i kuva se. Može na takav način se sprema, ali nije to tako baš pravilno. Pravilno je da se luka uprži do zlatno-žute boje sa šargarepicom, masnoće jedne i druge, i masti i ulja. I po želji bi trebalo, ali ja sam više pristalica za čist mast. Eto ključnih činilaca recepta. Ono što nismo saznali kod takmičara, otkrio nam je ekspert. Neskromno, zbog obimnog gurmanskog iskustva, ponudi svoju stručnu pomoć kako bismo rešili ovu bezizlaznu situaciju. Mogu ja nekako da pomognem u žiriranju? Pa eto, na primjer, između V5, ajde, odredite bi. Dajte mi jednu viljuškicu, ajde. Da kažu posle žiri namestio, ajde. Nije žiri namestio, nego je nadomestio. Pa da struka kaže svoje. Prva sarma, pa nije loša. Nije loša, ali ima nekog začinskog bilja dosta. Naprimjer, ima više dominantnog začina nego mesa. Začin je prevladava mesa. Može se desiti. To ćemo posle još da razmatramo. Ajdemo u drugu. E tako, neka tu. Dobra procena. Pa, ima iskustva, nije da nema. Doduše, manje imam susreta sa ovim zelenijim sarmama. A, ova je sa nekom blikvom. Nije, to je od mladog kupusa prvi list onaj. Jer kad se popari, on takvu boju dobije. Nije ukiseljen, prirodnim putem. Ovo me podsjeća na vrtić. Ovako smo nešto jeli u vrtiću. Ja sam rekao malo pre, ovo je kao vrtić, ali bilo? Tačno, znači, tu smo negde. Iskreno imponuje mi što mi se procena i komentar slažu sa ovakvim gastronomskim ekspertom. No idemo dalje. Naredna sarma. Pa, kako bih rekao, jakog je i punog ukusa. Ovo je interesantna. Ovdje dimljeno dominira. Jeste i lomljeni pirinač. Da. Jer lomljeni pirinač ima, teže se naduje, teže, drugačije izgleda. Teže upija i sastavi sve. Bolje kad je ja volim kad je tako al dente, da nije onako gnjeca. Ali kad je veći pirinač, onaj kao kočanski krupan, on više upije. Kad se uprži luka sa masnoćom i to, pa se stavi pirinač bez vode. Nije loše ni najmanje. Dobro. A ovdje je krupniji pirinač, to se vidi. A ovo su sigurno iz Carskog gradovi ovamo. Moguće. Dobri sve. Carski grad, Kruševac. Ovo je klasična domaćinska. Imaju parče mama sa masnoćom, dobro je. I ostaje još ova. A i ostavio sam za kraj, jer volim kad se ovako malo. Daj ono što je najlepša, daj onu sa zelje što je ona što se zelje, da vidi zašto smo te odbacili. Nebreta, ova bre. Daj svinovom lozu. Ova kao sa zelje, eto tako. Probao sam i te odbačene sarme, a ispale su iz konkurencije jer su imale svaka svoju manu. Jedna beše zagorela, druga potpuno neslana, a treća sa previše pirinča. Te za svog favorita odabrah onu sa suvim mesom i pobegoh od stola za žiriranje. Da me ne skole i ne uvate oni čije sarme mi se jednostavno nisu svidele. Šalu na stranu. Pobegoh malo među narod, da vidim kakva je atmosfera na sarmijadi. Napravih tek nekoliko koraka i uhvatiše me lokalci, spremni da oni mene intervjuišu. Kako izgleda ovo selo naše Vlaška i ostale stvari? Kao i svako šumadijsko selo, nema lepše. Tako je. Ja ne znam, sam malo samo treba da pojačaju. Svinja, moraju da se pozdravim sa vama. Ja te sam je prekida. Šta sad? Drago mi je. Pojačaj. Žene i piće, mislim na to. Dobro, je li u ovom selu sarma broj 1 ili ima još nešto drugo? Ima lepih žena, ima neoženjeni, ima razvedeni,
ima kak i hoćeš. Pa kako ne organizujete onda? Pa odnak nemamo tu ko to treba da smisli, da napravi udruženje. Dobro. I da se mi skupljamo. Pozitivni, negativni. Pozitivni padaju, negativni žive. Dobro, dobro. Ja pozdravljam mog gazdu i kažem mu da namesti ove mikrofone i da pojača malo samo. Ali vidim da ljudima tamo ne smeta. Tehnički problemi. Tako, eto, i to si... Ne smetaju tehnički. Da, to. Šta si, vodiš lepu emisiju. Hvala lepo. Gledao sam te tamo na televiziji i nastavi tako da radiš. Hvala lepo. Ostadoh još malo da se podružim s ovim ljudima koji su se okupili oko prve sarme Srbije, jer mi je raspoloženje naroda ovde toliko prijalo da je hranilo dušu, bolje nego sarma gušu. No toliko o sarmama za sada. Odlučih da promenim i jadu, te iz Vlaške pođoh dalje i dođoh u naredno mladenovačko selo, u Jagnjilo. Dobrodošli na Jagnjijadu. I mislim da je očigledno zašto smo skratili vreme posete Sarmijadi i zašto sam presvukao majicu jer se prethodna uflekala. Dobrodošli u Jagnjilo, dobrodošli na Jagnjijadu. Jagnjijada u Jagnjilu se održava u centru sela Jagnjilo, sa nekoliko stručno rečeno ekstenzija i na okolna domaćinstva. I nikome to ne smeta. Celo Jagnjilo je danas jedna avlija. Kao i u slučaju Sarmijade i ovde prvo odlučih da saznam ko peče najbolje jagnjiće i u čemu je tajna njihovog čudesnog ukusa. Moje poštovanje, ja sam Boško. Ja sam Milan. Drago mi je, Milanče. Je li glavni ovde majstor? Da, tu sam. Koliko ovdje ima ražnjeva? Nisam ni brojao. 10. Kako čovjek može istovremeno vodi računa od 10 ražnjeva? 10 ovdje i 10 tamo, ima nas dvojica. Veselo. Pa kako se to postiže? Iskustvo? Kako moram, iskustvo. Šta je ključno kod jagnjećeg pečenja? Kako mislim ne razumijem? Šta je ključno da ispadne vrhunsko? Da, pa mora, tiha vatra i vreme. Tiha vatra i vreme. Da. Znači ne smeta ovo što gori ovamo? Pa malo, ali mora da gasamo sad. Aha, dobro. Koliko vremena treba za jedno ovako jagnje? 30 kila, 3 sata. 3 sata? 40 kila, 4 sata. Gdje se ljudi zeznu najpre? Ili ako ne loži se dovoljno vatra ili... Ili ako se pretera? Znači mora se vodi redovno i da se pali. A sad onim u kuhinjama, šefovima, kuhinja je lako, oni mogu da probaju. Ovdje čovjek ne može da proba dok je proces u toku. Pa prosetinu imamo, ne može da probaš. Ne ja, nego majstor da zna kad je gotovo. Kako se zna da je gotovo, da je dobro pečeno? Pa vidiš, kad govore, kad se plečke samo odvoje od kičme i... To je to, to je znak. Milanče kaže da je osim tog mesa oko plećke posebno ukusno i ono oko zaponjaka. No ja sam imao drugog favorita što se degustacije tiče. Znaš šta ja volim pre svega? Da umočim, ali nemam leba. Sad ide nesredno, ima gore. Ajde leba. Ajde leba. I s mensovim idemo. Da, slobodno. Jedna, dve, za vas, može? Može što ne. Mali, daj ljudima nešto, šta hoćete? Leba. Iako smo na Jagnjijadi, prvo ćemo se zasladiti prasetinom, što i nije loša uvertira za ukuse jagnjećeg pečenja. Doduše, do takmičara ćemo kasnije, ali potkovani Milančetovim đakonijama. I ja, majko moja. Šta želite? Milanče, ovo, što se topi. A to? O, i malo ovoga spanja, što se kaže. Pa da otvorimo jagnjijadu sa prasetom. Pa dobro, sad je trenutno to. Koliko košta unutra prasetina, koliko jagnjeta? 2.500 prasetina, 3 jagnjeta. I dobiješ taze vruće. Vruće je ladno. Ček duga sam. Slavo, vadi pare. Dobro, ovo je ipak privilegija. Vidjet ćemo što još ima na jagnjadi za redovnu priču, za redovne goste. Ajde u zdravlje. Sad kada zamezih i zatim uzalud čekah narudžbinu pod šatorom koja nije stigla zbog velike gužve, odlučih da prošetam takmičarskim poljem, delom Jagnjijade gde gosti iz cele Srbije pokazuju svoje umeće baratanja ražnjem i gde se ne čeka pun doživljaj Jagnjijade.
odmah je pred vama. Ne dočeka smo pod šatorom jagnjetinu, kažu velika je gužva, ali idemo vamo kod takmičara, kažu da tu ima više, lakše i bolje. Ajde. A tek što zađoh u ovu gužvu, primetih Rajicu, prošlogodišnjeg pobednika na jagnjadi, te mi nije preostalo ništa drugo do da kod njega zastanem. Rajice, kažu da je ovo prošle godine pobedilo, dobro ne konkretno ovo, ali Ovo ne, da, ali bilo je prošle godine, da. A čekaj, šta je tajna? Otkri nam ako si već odno pobedio. Pa evo, malo iskustva, dobro jagnje i to je to. Odakle je jagnje? Da Rosava kod Aranđelovca. 100% šumadijsko, a bez takmičarskih ambicija. Ove godine van konkurencije. Pa ne znam. Takmičite se opet? Sad, da, naravno. Kad je proglašenje? Dajemo upravo seča za uzorke. Aha, ko je član komisije? Nemamo pojma, to me ne interesuje. Sastav komisije nije važan, ali uzorci, kaže, jesu. A šta se nosi? Zapojnici? Nebitno je, tri parčeta na neobeleženom nekom parčetu ili šta ja znam već. Šta si ti odabrao? Sad ćemo da odaberemo, samo da ga razdvojim na neke delove. Dok je Rajica birao uzorke za takmičenje, ja odabrah jedan za degustaciju. Pa kako ne bih ostalima pravio zazubice, odlučih da posetim i susedno društvo. I to na poziv najglasnijeg meštanina ovog sela. Na poziv legendarnog Zube. Zubo, šta se ovo dešava? Ovo nadzorni odbor ovdje? Ne, ovo je moja drugari i moja ekipa. S kim se družim i s kim jedemo i pijemo. U pola dana, u pola noći mi pijemo i jedemo. Non stop? Da. Osim kad spavate? Ne spavamo mi noću. Kako spavamo? Kako možda spavati kad celu noć piješ ješ? Drugo, svi možda se hvale kako imaju koga. Treba imati razni ljudi. Ovom šarenom društvu sam samo ja falio da bude kompletno, te me i pozvaše na produžetke u Zubinom domaćinstvu, gde će, kaže, biti samo seljaci, a ne i gradska gospoda sa okolnih štandova. To je elita došla se, a mi smo ovdje seljaci. Pogledajte, ja sam u curlama, polu i cepan, da vam kažem, znaš koliko imam godina? Koliko? Šta mislite? Čuti. 60. Nemam, 57 godina. 50, pa dobro, tu a šta misliš, koliko ja imam dete? Sad, to je trik pitanje. Nije trik, istina, trenutak istine. Znači, 57, sad će bude dete 35, 40. 3,5 godine dete ja imam. Ajo! Ovo mi je žena peta, evo, to mi je žena peta. I sad se udajem. Sad se udajem. Udaje se, kako? Jel ima nekada se udajem, ja hoću se udajem. Pa gotovo je, se udajem. Ja se udajem. Ne, ona ostaje u kući. A ti udosi se koliko vidim. Ne, ona se ostaje. Peta žena. Peta žena. Šta plačeš? Kuku meni. Ovu priču moram da presečem, jer ko zna gde može da ode. Da se vratimo na temu jagnjijade. Zubo, reci meni, jel se vi takmičite ovdje? Da, evo, ovo je moj zec, vidiš. Zec? Zec. Lep komad. Hoćeš, čekaj. Ima li ovo? Ajoj. Malo da umočiš. Ajoj, viclani. Da ti pitam nešto, ti si školovan čovjek. Jeli? Jedno pitanje. Slušam. Samo da nije bezobrazno. E sad, ovo pitanje se ticalo koliko emocija, toliko i prostijih termina koje zaista ne možemo da pustimo u etar, iako su istinski dobrodušne, samo verbalizovane nešto drugačije. Zato ovo pitanje preskačem, ali odgovor ostavljam. Jel mogu ja te emocije i sve one lepe na prvo mjesto podijelim posle s vama? Svuda. Da se pridružim? Možeš. Eto, izvukoh se na kratko jer je ovo pretilo da preraste u terevenku svoje vrste. Moj zadatak je danas malo drugačiji, da doživim i prenesem utiske sa jagnjijade, a taman objaviše da će proglasiti i pobednika, te se premestih do bine,
Komisija je već bila spremna. I to kakva! Ajmo! Širi! Bez mogu navijanja! Ako niste znali, na jagnjadi nema stručnog žirija. Deca odlučuju pobednika, učenici iz lokalne osnovne škole. Mislim da je ovako najpoštenije. Deca probaše sve uzorke i jednoglasno odlučiše ko je pobednik. Ovom prilikom mi im čestitamo. Svaka čast. I nastavljamo sa šatorom u desnoj strani. Izvolite, svi ste pozvani. A i mi nastavljamo, do duše ne u šatoru. Ostajemo još na jagnjadi. I taman kad pomislih da se priča približila kraju, ka svojoj trpezi me prisjediniše bajkeri iz više motoklubova, a taj poziv se ne odbija. Poziv od ljudi na čelu s Bucom, jednim od najiskusnijih motociklista. Ajde da nazdravimo prvo. Živjeli, brate. Uzdravlje, Buco. Dobrodošao. Uzdravlje svima. Vojo, živjeli, vojo. Živjeli svima. Čekaj, ja ovdje vidim da ima više motoklubova. Da, ovdje sad trenutno imaš 4 ili 5 motoklubova. Mi smo se u nekoj sopstvenoj režiji organizovali, skupili da ispoštujemo ovo takmičenje, došli, kupili jagnje, probali da se takmičimo, nismo uspeli. A gdje je jagnje? Jagnje je trenutno na seckanju. A, pa dobro. I mi ga želju iščekujemo. Čekaj, kako znaš da niste uspeli? Pa nismo pobedili. Kako će veze to ima? Ako jagnje bude pojedeno, vi ste uspeli. Jagnje je očima pojedeno odavno. Ma pusti oči kad dođe na sto. Odavno smo ga mi pojeli. Tako da čekamo se ovaj nam je super secko, malo spori, malo utupi noževi. Čekamo da ga iseče, viš da čekamo, ne možda izdržimo više. A dobro, pa i njemu nije lako. Njemu je tamo najlakše, on se već najeo. A najeo se već spanja. On zato i ne žuri sad. Gledaj ga, zeva levo desno. Ja, pa treba sam ja kod njega malo. On bi ubrzo uplašio bi. Ne, ti si za tamo, nema bar. Ne, nisi ti za tamo to. Ti nemam šta. Ništa, meni ostaje da ja čekam s vama. A možda i da čekam. A Sava da ode do Super Secka da ga ubrza. Ti, brate, doseti meni i njemu, pa... Donesti nama malo. Oni nek čekaju. Oni nek čekaju. Ajde, čekamo. Čekamo, brate. Evo, gdje sad će Sava nas završi posle. I ovako bismo mogli u krug danima. Od ražnja do ražnja, od stola do stola, a opet vreme je da se svode računi. Jer 2 jade u danu, to baš i nije laka priča. Sarma i pečenje, pa šta ćeš više? Što se mene tiče, još samo jedna ladna limunada. To. Ma nego jagnjetina slana pa da malo Da malo razblažite. Da nadoknadimo. Kako je prošla? Dobro je bilo, dobro. Dobro? I moj narod, dobro je bilo, da. Jel to može da bude i pozivnica za dogodinu? Pa može, nego daleko mi je malo mene. 120 km treba da idem da putujem. Od Čičevca? Od Čičevca do 120 km. Će biti u Čičevcu neka jada? Pa bilo je neka zdrav fest u Čičevcu, sad je to ne održava se već 2 godine, pre to bilo, ali napravit ćemo možda nešto krajem godine. Ajde nešto pa barem prasijada. Dogovoreno. Vidimo se na prasijadi u Čičevcu. Od Boga zdravlje, imamo kontakt pa se čujemo. Ali, ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli, od Sarmijade do Jagnjade, dođite u Šumadiju. Šumadija je bogatstvo ukusa. I ne samo Šumadija. Cela Srbija namirisana je i jadama, manifestacijama hrane bez premca. Vidimo se na nekoj narednoj i jadi.